Ministarstva odbrane, jer učenici mogu da se upoznaju sa mogućnostima dalje školovanja preko Vojnog univerziteta, Srednja vojna škola, Vojna akademija, Medicinski fakultet pri Vojno-medicinskoj akademiji, a takođe da se nezaposlena lica upoznaju sa mogućnostima zapošljavanja pri Vojsci Srbije. Na platovu Gradskog trga, u petnici sajma, učenici, svi naši sugrađani imaju priliku da vidi da se upoznaju sa delom sredstava i vojne opreme kopnene Vojske Srbije, kao naravno glavnu ključnu faktoru u sistemu odbrane Republike Srbije. Ono što je jako interesantno i mesto održavanja ovog događaja, obzirom da se sajam održava u prostorijama Višeg doma Vojske, opet ima neku simboliku, tako da je nama drago što smo baš ovaj prostor uzeli za održavanje ovakvih događaja. Ja bih ovim putem da se zahvalim gradskoj upravi grada Pirota, Narodne biblioteci na ustupljenom prostoru i na učešću u organizaciji, pomoći organizaciji sajma. A takođe naravno veliko hvala